Kada je nešto dostupno i nudi mu se, zašto da ne prihvati? Maja Osula po Caru i Dalili. U toku pitanja novinara Maja Marinković i Filip Car su se suočili oči u oči, pa su prvi put porazgovarali jedno sa drugim. Ja tebe poznajem, znam da si slavna ženski rod. Kada je nešto dostupno, kada mu se nudi, zašto da ne prihvati, muškarac je. Verujem da sam ja bila tu, da bi bilo drugačije, istakla je Marinkovićeva. Da si ušla pre, ne bih se ovo izdešavalo, kao što sada u ovom odnosu ne mogu neke stvari da se izdešavaju. Da li je to bolje za mene ili gore, vidjet ćemo. Isto tako smatram da si ti bila na mom mestu, da bi moglo svašta da se očekuje od mene, odgovorio je on. Teško, odbrusila je Maja. Znamo kakvi su ti bili odnosi pre, jako te dobro poznajem, odgovorio je on. Nema potrebe da ubacujemo treća lica, istakla je ona. Tebi je moglo da se izdešava, ja bih te podržao, rekao je car. Ja ne mogu da te podržim u neispravnom odnosu, a to ne bi bilo fair da tražiš, ja se ne bih složila sa tim. Situacija je takva kakva je. Ja i ti nismo zajedno zbog Dalile, već zbog Sandre. To govori kakav si ispao čovek prema meni. Moja savest je čista, to je sigurno, dodala je ona. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.